Eto, poštovani gledalci, bilo je to sve što smo pripremili za danas. Već u narednoj emisiji imat ćete priliku da vidite možda nešto što smo u ovoj propustili, pokušavajući da vam predstavimo sve ono najznačajnije što će se dešavati u narednim mesecima do kraja 2017. godine na svetskom automobilskom tržištu, a sve prikazujući novitete na salonu automobila u Ženevi sa koga se upravo javljamo. Naravno, u narednoj emisiji nećemo vas ostaviti ni bez domaćih informacija vezani za autoindustriju, jer se polako svi pripremamo za salon automobila u Beogradu, međunarodnu sajamsku priredbu koja je jedna zaista od najznačajnijih u regionu i koja će okupiti sve one kompanije i sve one najznačajnije automobilske predstavnike i modele koji nešto znače na domaćem, evropskom i svetskom tržištu. Imali smo i nekoliko zaista lepih prilika da provozamo neke od noviteta koji su se nedavno pojavili kako u svetu, tako i kod nas, pa ćete imati tako i lepo priliku da vidite neke od naših testova. Dovoljno razloga da se družite sa nama i naredne nedelje. Do tada pozdrav iz Ženeve.